Ćao, devojke. Evo još jedan eksperiment sa Stewart Perikom na našem kanalu. Željela sam da vam pokažem kako izgleda Stewart Perika nakon što smo je ceo dan ponovo nosili na bazen. Znači, istu periku smo nosili na bazen i ovaj put smo je zavezali običnom gumicom. To obično nikad ne preporučujem. Uvek kažem devojkama da je vezuju sa šnalom, jer moje iskustvo sa perikama koje sam kupovala na ovom tržištu je bilo ako je zavežem sa običnom gumicom i odem na bazen ili negde, ja nju jednostavno ne mogu očešljati. Ona se toliko upetlja, ne mogu je oporaviti niti peglanjem i obično je više ne nosim, moram da kupim novu. Međutim, htjela sam da vidim Stewart perike, da li one podnose nošenje gumica po jako toplom vremenu po bazenu. Mi smo bili danas u Petrolandu, znači spuštali smo se na sve one tobogane. Ona je bila zavezana, nigde nije odletela, nije se nigde pomerila. Zato što je dobro osiguran na pozadini sa kopčama. I evo vidimo, nakvasili smo je sa vodom. Češalj lako prolazi kroz nju, naravno ima čvorova, ali one se vrlo lako odmrse samo češljanjem. Unutrašnje perike koje se uvek umrse kad god da je nosite, ako je toplo, isto lako češalj prolazi kroz taj deo. Moramo je malo još nakvasiti i samo je polako češljate od dole na gore uvek. I ono se lako odmrsi, lako se češlja. Dakle, bez pranja, bez peglanja je pokušavam oporaviti. I ono što volim kod Stewart perika head cup tipa jeste da one zauzimaju odmah svoj prirodan položaj kojeg sam ih kupila. Dakle, ona je bila polutalasasta i iste te talase ona uopšte ne gubi. Dakle, drugi dan, drugi put sam je nosila na bazen po čitav dan. Bazenu sami znate ima hlora, koliko on suši kosu, sunce, što uradi. Pogotovo perikama, međutim, bez pranja, bez peglanja, očešljali smo Stewart periku. I ona, pogotovo sad još malo kad se osuši, izgleda, vidite, kao da ste je sad ponovo kupili. Evo, to je još jedan plus za naše Stewart perike. I za sve devojke koje me pitaju da li se one mogu vezivati gumicom. Evo, primjer na ličnom mom modelu, odgovor je da, mogu se vezivati. Evo, vidite kako izgleda. Ja ću nju naravno sada oprati.